Participacija jeste sušta suprotnost apatičnosti. Participacijom vi ste deo kolektiva, vi ste deo društva, vi učestvujete u promenama, vi ste zapravo kreator promena i što se toga tiče za mene participacija predstavlja ništa drugo nego dokaz da sam živ. Participacija za mene znači izazov, upoznavanje novih ljudi i samim tim širenje i osnaživanje sebe kao ličnosti za svoj neki budući razvoj i napredak. Aktivno učešće u lokalu mi pomaže time da poboljšamo uslove kao i društveni položaj mladih. Osetio sam bespomoćnost, osetio sam nemoć što me uvek činilo besnim. Odlučio sam nešto da uradim povodom celokupne situacije i uradio sam poslednju stvar koju sam mogao, a to je da postanem društveno aktivan i da se angažujem u društvenoj organizaciji. Za moj angažman u lokalnoj zajednici presudno je bilo moje ranije iskustvo u studentskim organizacijama i drugim organizacijama na fakultetu. Zbog prirode posla, to jest fakulteta na kom studiram, i zbog mojih aspiracija kasnije u životu da se bavim politikom, najprihvatljivije za mene da budem još od malih, da kažem, mogu član neke političke, konkretno moje političke partije, i da kroz taj način godinama prosperiram u životu. Moja glavna ta inspiracija za samim pokretanjem jeste upravo to da nešto iza mene i ostane kada mene ne bude. Povećanje svesti kod ljudi o smanjenju pušenja cigareta, gde smo davali zdrave zelene jabuke u zamenu za jednu cigaretu. Tako da smo na taj neki način povećali svest kod ljudi da treba da prestanu sa pušenjem i da počnu sa zdravim životom. Uključivanje omladine u čišćenje prostora oko Novosadskog keja, na samom Novosadskom keju i skupljanje smeća doprinelo da građani žive u uređenoj i zdravoj sredini i samim tim mislim da smo jako dobro uradili i značajno za našu okolinu. Konkretno primjer iz prakse na koji sam ja najviše ponosan jeste projekat koji trenutno je zapravo u sprovođenju, započet je pre nekih 2 godine i to je projekat koji zajedno sa svojim kolegom sa pravnog fakulteta i profesorima te saradnicima sprovodimo i tiče se ozelenjavanja Novog Sada. Podneta je bila inicijativa za ograničavanje reality programa. Smatram da je on u velikoj meri u novijoj istoriji zaslužan za dekadenciju moralnih i etičkih vrednosti mojih kolega i mlađih od mene. Istakao bih sva iskustva sa studentima i posebno humanitarne aktivnosti koje smo sprovodili dugi niz godina. Mislim da su oni dali najveći doprinos.